11. nedelja, prvi dan. To se tiče cijele ove nedelje. Ovo je planirana nedelja rasterećenja ili kako kažu deload, gde ću raditi i manji volumen i manji intenzitet, odnosno manje opterećenje i manji broj ponavljanja. Takođe, ubacit ću nešto drugačije vežbe zbog 12. nedelje, koja je poslednja nedelja u programu i gde sam planirao da odradim neke testove, uključujući broj propadanja, broj zgibova, bench press testiranje kao što sam radio u pre nekoliko nedelja, tra bar deadlift i ovo inače planirano kako bi se rasteretio i pripremio za tu 12. poslednju nedelju. Ako vas zanima kako izgleda ovaj trening, ostanite do kraja i odgledajte ovaj video. Znači, prva vežba ostaje ista, smanjio sam opterećenje za nekih, pa da kažem, skoro 50%, ali je vežba ostala ista. Najbolji način da sebe uvedem u trening jeste sa ovim sankama. Prva vežba biće belt squat, odnosno čučanj sa pojasom. Odlična sprava, po meni lično mnogo bolja nego leg press, iz prostog razloga što težina koju možeš da digneš na belt squatu je približno onoj koju možeš da digneš na čučnju, dok za leg press nije uvek tako. Obično na leg pressu možeš da digneš 2 do 3 puta više nego na čučnju. Što se tiče belt squata, još jedna dobra stvar je što rastereti kičmu, znači pritisak je oko kukova i fokusiraš se isključivo na noge. Obično kombinujem ovu vežbu kada radim te nedelje rasterećenja, jer je dosta, da kažem, lakša za zglobove i pre svega za kičmu. Čučanj sa pojasom kombinujem u supersetu sa GHD-om, zadnja loža, znači opet malo sam smanjio, pošto je Nordic dosta teža vežba od ove vežbe, ali svakako ni ovo nije lagana vežba, u mom slučaju je lakša nego Nordic i ovde ću odraditi superset belt čučanj i GHD zadnja loža. Kad sam već kod ove vežbe, da utvrdim malo gradivo na koji način možeš da radiš ovu vežbu, kakvu progresiju, regresiju itd. Znači, prva i osnovna stvar, treba da podesiš razmak između naslona i pete. To treba da bude sasvim dovoljno da ti peta bude oslonjena na naslon. U nekim slučaju možeš da pomeriš pete od naslona, i na taj način ćeš da aktiviraš malo više listovi. Znači, ovo je odlična vežba za zadnju ložu, donji pripoj i za listove. E sad, što se tiče samog izvođenja vežbe, fora je da zamišljaš kao da skačeš u bazen na glavu. Znači, da izdužiš celo telo da izdužiš, zategneš kvadriceps i vraćaš se samo uz pomoć zadnje lože, gluteju zategneš. U principu ova vežba je kao da radiš biceps pregib, samo to radiš sa zadnjom ložom. Ukoliko ti je ovo teško, možeš da kreneš sa nekim parcijalnim izvođenjem. Naprimer, možeš malo da saviješ kukove, ideš i vratiš. Ili možeš skroz da saviješ kukove, dođeš do neke pozicije od 45 stepeni i onda samo radiš pregibe u kukovima kako bi ojačao gluteus
i zadnju ložu. To je bila neka regresija. Još jedan način jeste da staviš kutiju ovde i da se fokusiraš samo na negative, lagano, imaš kutiju ovde, odbaciš se od kutiju ili se digneš uz pomoć ručki. Znači, fokusiraš se samo na negativno ponavljanje. Uvek možeš da dodaš neko opterećenje, ali jedan od prostijih načina jeste da ispružiš ruke, na taj način izdužiš polugu. To je dosta teža varijanta i to možda radiš pre dodavanja opterećenja. U svakom slučaju, ubaci ovu vežbu u svoj program, sigurno ćeš imati rezultate i sigurno će ti pomoći što se tiče i razvoja zadnje lože, ali i zaštite kolena. Evo par nekih detalja koji se tiču čučnja sa opterećenjem, što se tiče same pozicije nogu i ruku. Postoje različite dimenzije, odnosno različite konstrukcije ovih sprava, ali zajedničko za sve njih je da je opterećenje oko kukova i da nema toliko opterećenja na kičmi. Znači, ja gledam da zauzmem stav isti kao i kod čučnja koji radim sa šipkom. Ova šipka služi samo da se pridržavaš za nju, čisto zbog balansa i zbog ravnoteže. Možeš da radiš čučnjeve tako što ćeš da staviš ruke ovde ili da ispružiš ruke ispred sebe, ali generalno ako radiš sa nekom, da kažemo, težinom, onda je bolje da imaš stabilnost ovde i da se fokusiraš samo na noge. Fora kod ovog belt squata jeste da zamisliš da guraš pod od sebe, kao leg press. Na taj način ćeš malo da popraviš i osjećaj kod deadlifta. Kad dižeš sa poda, zamisliš da guraš pod od sebe. Tako da, kad radiš belt squat, isto je važno da ne propadneš dole, nego da se aktivno hip fleksorima povlačiš na dole. Znači, kontrolišeš pokret, ideš koliko možeš u dubinu, pravo su grudi, pravo leđa, i prvo ti ramena i glava ide na gore. Znači, guraš gore. Najčešća greška koju ljudi rade kod ove vežbe jeste da potonu dole i onda vuku dupe nazad i dižu se ovako. Znači, na taj način radiš više neki hip hinge nego čučanje. Jer ovo je vežba pre svega za kvadriceps. Sad je na redu bench, isti je princip, znači nekih 40 do 50% je težina manja. Skinuo sam i one lance, fora je samo da održim kontinuitet pokreta. 3 do 4 serije će odraditi 8 do 10 ponavljanja i to ću kombinovati sa ATG iskorakom, ali malo drugačiji nego što sam radio prošle nedelje. Super set bench i ATG iskorak, mali dodatak, ne radim sa šipkom, radim sa bučicom, pridržavam se za šipku, malo više zbog stabilizacije i dodao sam ovaj slant board, ovaj mali nagib, što će mi dodatno pomoći da malo više pogodim kvadriceps i mišiće oko kolena. Imaću malo bolji obim pokreta sa ovom daščicom. Što se tiče nedelje rasterećenja, postoje se pitanje kada nju upražnjavati, odnosno kada ubacivati nedelju rasterećenja u trening, odnosno u plan i program treninga. Ukoliko nisi aktivan vežbač, ukoliko nisi konstantan u treningu, onda nema potrebe ubacivati nedelju rasterećenja, jer svakako, ako nisi konstantan, sigurno ti se desi u toku godine da preskočiš 2-3 nedelje u nekom ciklusu treninga, jednostavno ne dođeš na trening, tako da za vežbače koji nisu aktivni, koji nisu konstantni, možda nedelja rasterećenja i nema toliko efekta, odnosno njima nedelja rasterećenja dolazi prirodno. Život se desi i eto ga, nemate nedelju dana na treningu, nisi to planirao, ali nastaviš dalje. Znači, to ne znači da treba da preskačeš naredne treninge. Što se tiče aktivnih vežbača, oni koji su konstantni i koji su
da kažem, u nekom programu koji ne preskaču treninge, koji su ono, da kažem, manje više zaluđeni za trening, njima je potrebno planirati nedelju rasterećenja u programu. Tako da, nedelja rasterećenja ima svoju svrhu, pomaže oporavak, pripremate za naredno progresivno opterećenje u tvom programu i naravno ukoliko imaš strukturiran program, potrebno je da vidiš koji su tvoji ciljevi i u skladu sa tim da planiraš nedelju rasterećenja. Za kraj treninga lagani finisher, znači ide air bike i neću raditi muscle up, nego ću raditi lat mašinu. Dakle i ovde sam primenio taj princip rasterećenja, neću raditi 20 do 25 kalorija, radit ću 12 do 15 kalorija i radit ću lat mašinu 8 do 12 ponavljanja sa nekim umerenim opterećenjem. To će se ukupno traje od 6 do 8 minuta, 3 do 4 runde i to je to za danas. Danas je nedelja, prvi dan je gotov, kao što ste videli, takozvana nedelja rasterećenja koja je potrebna i koja je deo procesa. Želim da vam se zahvalim što gledate ove vlogove, da vas pozovem da lajkujete sadržaj, da se subscribeujete na kanal i naravno da ostavite u komentaru ako imate neko pitanje, možda neki predlog ili sugestiju.